Nekada davno u jednoj zemlji postojalo je malo kraljevstvo. Na svom velikom imanju živeo je gospodin Udovac sa svojom malom kćerkom, Pepeljugom. Iako je bio dobar i odan otac i davao je sve što bi mogao da poželi, ipak je mislio da je nedostajala majčinska ljubav. Tako se ponovo oženio po drugi put. Tek posle prerane smrti ovog dobrog čoveka otkrila se prava maćehina narav. Bila je okrutna, hladna i jako ljubomorna na lepotu i šarm Pepeljuge. Bez obzira na sve, Pepeljuga se svakog jutra budila sa nadom da će se snovi o sreći jednog dana ostvariti. Pepeljugo, divno je jutro. Znam da je divno jutro, ali i san je bio lep. Kakav san? Ne mogu da vam kažem. Ako se želja kaže, neće se ostvariti, jer... Prokleti sat, ubija svako zadovoljstvo. Čujem te ja. Kaže ti da ustaneš. Vreme je da započneš novi dan. Čak ti i on naređujem. Barem ti nam mogu narediti da prestaneš sa snovima. Možda će jednoga dana da mi se ostvare snovi o kojima sanjam. Pepeljuga, još jedan mišić je u zamku. U zamci! Smirite se svi, smirite se polako. Hajdemo. Jadan mališa, preplašio se na smrt. Polako mališa, smiri se, ništa se ne brini. Svima se sviđaš i Pepeljuzi se sviđaš i ona je jako dobra. Tako je već bolje. Idemo napolje. Setila sam se, Oktavije, ali kratko ćemo te zvati Gas. Sviđa ti se? Jaj, moram da požurim. Pripazi da ne upadne u nevolju i ne zaboravi da ga upozoriš na mačka, Jack. Jesi li ikad video mačku? Lucifer! To je on! Jako je lukav, jedva čeka da te uhvati. Lucifer, Gas će tebe uhvatiti i... Ne, Gase! Lucifer je jako opasan. Ja sam opet sanjao da jurim Lucifera. Uhvatio si ga ovog puta. To je loše! Šta bi bilo da su te čule one odozgo? Znaš kako su naređenja. Da, ako ne želim da izgubim svoje toplome strasti, zaboravit ću na te snove, naučit ću da volim mačke. I Lucifer ima neku svoju dobru osobinu. Pa da, ma mora da ima nešto dobro kod njega. Znam da nije lako, ali barem pokušajte da se slušate. Idemo dole, klopa. Doručak. Jeee! Pepeljugo! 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 U redu, dolazim, zaboga po ceo dan. Pepeljugo! Pepeljugo! Stižem odmah. Dobro jutro, Grizela. Jesi li lepo spavala? Šta te briga? Evo ti ovo ispekla za jedan sat. Jesi li me čula? Da, Grizela, dobro jutro, Anastazija. Već je bilo krajnje vreme za krpi ovo i nemoj to da radiš ceo dan. Da, Anastazija. Pepeljugo! Uđi, dete. Dobro jutro, maćeho. I nastavi sa svojim obavezama. Majko, platit ćeš za ovo, namerno si te uradila. Šta si sada uradila? Stavila je odvratnog debelog miša pod moju šolju. Pepeljugo! Da?
Sad ćeš dobiti svoje. Molim vas, ne mislite valjda? Ne govori, izgleda da imamo i previše vremena. Ali samo sam pokušala da... Tišina! Volimo nasilne šale. Možda te možemo i bolje iskoristiti. Da razmislim. U glavnoj sali je veliki tepih. Očisti ga. Prozori na spratu su prljavi. Operi ih. Tapiserije, zavese. Ali upravo sam ih oprala. Operi ih ponovo. Ne zaboravi na baštu. Operi terasu. Pometi hodnike i stepeništa. Očisti dimljake, a to je i krpljenje, šivanje i pranje. A da, još nešto. Okupaj Lucifera. Njena plemenitost kraljičina savjetnica. Moj sin je dovoljno dugo izbjegava svoje odgovornosti. Krajnje je vrijeme da se oženi smiri. Naravno, vaše visočanstvo. Morate biti strpljivi. I jesam. Sve sam starija i želim da vidim svoje unučića pre nego što umrem. Nemojte tako, vaše visočanstvo. Možda bi mogli malo da ga ostavimo na miru. Da ga ostavimo na miru? Dečko se danas dođe kući, zar ne? Da, vaše visočanstvo. Što je ono prirodnije od bala u čast njegovog povratka? Ništa, vaše visočanstvo. Sve udavače iz mog kraljevstva će slučajno biti tu. Sigurno će ga njih zainteresovati. Zar ne? Zar nije tako? Zar nije tako? Da, vaše visočanstvo, ne vaše visočanstvo. U redu, vaše visočanstvo. Pripremit ću bal za... Večeras! Večeras? Ali vaše visočanstvo. Posraj se da sve udavače dođu, jesi razumela? Da, vaše visočanstvo. Lucifere, zlača si, stvari naučit ću te ja pameti. Otvorite u ime kraljice. Hitna poruka njenog kraljevskog visočanstva. Hvala vam. Od kraljice, šta piše, bebeljugo? Ne znam, rekao je da je hitno. Možda bih trebala da prekinem njihov čas muzika. Najvažnije od svega je samo kontrola. Da, upozorila sam te da nikada ne prekidaš. Ovo je upravo stigla sa dvora. Daj meni! Ovo pročitati. Održat će se bal u čast njegovog veličanstva princa po kraljevskoj naredbi. Sve slobodne udavače moraju prisustvovati. To smo mi! Ja sam tako slobodna. To znači da ja mogu da idem. Ona bi da igra sa princom. Biće mi čast, vaše veličanstvo. Možete li mi pridržati metlu? Zašto da ne? Ipak sam ja članove porodice. A tu kaže da je kraljica naredila da dođe sve slobodne udavače. Da, tako piše. Ne vidim razloga zašto ne možeš da ideš ako završiš sav svoj posao. Hoće, obećavam. Ako nađeš nešto da obučeš.
Sigurno hoće. Hvala vam, maćeho. Majko, zar ne shvataš šta si upravo rekla? Rekla sam ako. Ali ja to ne razumem. Rekla je ako. Aha, rekla je ako. Zar nije divna? Pripadala je moj majci. Jeste malo staromodna, ali prepravit će. Kako to? Ovde sigurno ima dobrih ideja. Recimo ova. Bože, lepo. Sviđa mi se. Divno izgleda. Da, samo da skratim rukave i stavim drugu boju. Baš tako? Da. Još, šta li sada hoće? Izgleda će moja haljina morati da sačeka. Pepeljuga! Dolazim! Jana Pepeljuga, čim nađe malo slobodnog vremena, one počnu da se deru. Stalno nešto mora da radi. Znate šta? Šta? Pepeljuga neće otići na bal. A što si rekao? Zar neće da ide? Vidjet će ti sredit će ona. Morat će da radi i neće imati vremena za haljinu. Jadna Pepeljuga. Mi to možemo da uradimo. Mi možemo da sredimo haljinu, jer to nije tako teško. Požurite, moramo pomoći Pepeljugu. Ja ću seći ovim makazama. A ja ću da šijem. Šivenja prepustite ženama. Užas. Napravit ćemo divnu haljinu za Pepeljugu. Baš će biti iznenađena. Iznenađenje za Pepeljugu! Idemo, idemo. Pepeljugo, ne zaboravi na njih. Uzimaju haljinu i ovo. Pepeljugo! Da? Kada završiš sve to i pre nego što počnu svoje redovne obaveze, imam neke sitnice za tebe. U redu. Ne znam zašto svi drugi imaju lepe stvari za oblačenje, ja uvek završim ovim starim krpama. Neću da me vide ovo meni mrtvu. Ko mi kaže, muka mi od ovih rukava, džubre! Devojke, idemo! Hopa. Da, moramo biti jako oprezni. Ovo možemo iskoristiti gase, pogledaj, Lucifer! Prelepa suknja. Jack! Jo! Kočija je stigla. Još se nisi spremila, dete? Ne idem. Ne ideš? Baš šteta, bit će drugih prilika, zar ne? Da, laku noć. Laku noć. Laku noć. Laku noć! Nema veze. Šta je uopšte kraljevski bal? Verovatno bi bilo užasno dosadno i sasvim divno. Iznenađenje! Srećan rođendan! Ne! Jaj, kakvo iznenađenje! Nisam ni sanjala kako bih... Jaj, kakvo iznenađenje! Toliko vam hvala!
mašna je baš na svom mestu, zar ne misliš tako, Grizela? Da, ne mislim. Lopove mali. To je moja suknja. To je moje! Ne! Devojke, molim vas, bilo je dosta. Idemo sada, ne želim da se uznamirite. Laku noć. Laku noć. Ne vredi, uopšte ne vredi. Nema više, ne mogu više ni da verujem ni u želje. Nema više u šta da verujem. Ne voliš valjda stvarno u to? Verujem. O, gluposti, dete. Da si gubila svu veru i ne bila ovde. Ipak, evo me, nemoj tako. Osušite suzice, ne možeš takva na bal. I ne ide. Bože, pa naravno da ideš. Se moramo požuriti i za čuda treba vremena. Čuda ti mora da si tvoja Davravila. Naravno. Da vidimo. Prvo nam treba... bundeva. Čarobne reči su hokus pokus. Wow, divna je! Da, sad ne. Sad elegantno koči jednostavno nam treba. Together and what have you got? Bibbidi bobbidi boo. Salagadoola, menchikaboola, bibbidi bobbidi boo. It'll do magic, believe it or not. Bibbidi bobbidi boo. Now salagadoola means a menchikaboola roo. But the thing about that does the job is bibbidi bobbidi boo. Zaboga, dete, ne možeš takva da ideš. Nemam koji ti je broj i boja očiju. Nešto jednostavno, ali divno. Bićete divna haljina. Hokus pokus. Together and what have you got? Bibbidi bobbidi boo. Salagadoola, menchikaboola, bibbidi bobbidi boo. It'll do magic, believe it or not. Bibbidi bobbidi boo. Now salagadoola means a menchikaboola roo. But the thing about that does the job is bibbidi bobbidi boo. Da, ali kao i ostali snovi, ne može trajati do veka. Imaš vremena samo do ponoći, a onda, kada otkuca 12 sati, čarolija će nestati i sve će biti kao pre. To je mnogo više nego što sam se i ikada nadala. Požuri, bal ne može da čeka, lepo se vredi, krenite već jednom. Together and what have you got? Bibbidi bobbidi boo. Salagadoola, menchikaboola, bibbidi bobbidi boo. It'll do magic, believe it or not. Bibbidi bobbidi. Gospodice Lenora Mercedes de la Tour, kćerka gospođe i pukovnika de la Toura. Ne mogu da shvatim. Barem jedna od njih može biti odgovarajuća majka. Vaše visočanstvo. Odgovarajuća supruga. Gospodice Grizela i Anastasija Trojmen, kćerke Lady Trojmen. Predajem se. Ako smem da primetim, pokušao sam da vas upoznam, ali vi ste nepopravljiv romantik, vaše visočanstvo. Pogledaj ovu mi se budala. Koja je ona, poznaš li je? Ne, nikada je nisam videla. To je prednost za nju. Vacer, brzo. Svetla!
dečko zaprsi, odmah mu obavesti. Zapamti, ako nešto prođe loše, poznajem. Ali ja je nikada nisam videla. Ni ja, ali je stvarno... Ima nešto poznato u vezi nje. When I was a little girl, my father used to say, If trouble ever troubles you, just dream your cares away. A dream is a wish your heart makes. Your rainbow will come smiling through. No matter how your heart is grieving, if you keep on believing, the dream that you wish will come true. When I was a little girl, my father used to say, if trouble ever troubles you, just dream your cares away. a dream is a wish your heart makes. Your rainbow will come smiling through. No matter how your heart is grieving, if you keep on believing, the dream that you wish will come true. Zaboga! Šta je bilo? Poneće s Bogom! Stani, ne možeš sada da dođeš teke. Moram, molim vas! Zašto? Princ, još se nisam mogla... Zar nisi znala da... Stani, vrati se, molim te, vrati se, ne znam ti ni ime, kako ću te pronaći, stani, molim te. Stanite, zaustavite kačije, zatvorite kapiju! Mija, Mija, Mija. Vaše visočanstvo nema svrhe u kolišanju. Sa željom vas obaveštam da je mlada dama nestala, ali iza nje ostala samo ova staklena cipelica. Uradit ću tako, jednostavno ne mogu. Napred. Vaše visočanstvo. Već je zaprosio. Sam ispričaj kolena gde živi. Uzmi kolačić, uzmi još koji. Bolje da što brže uradimo. Ako bi me samo saslušali. A za tebe, prijateljica moja, dobiješ titulu lady. Ovim te proglašavam, koji bi si tu htela? Pobegle vaše visočanstvo. Pobegle? Čudna titula, ali ko baš želiš... Šta je uradila? Izdajce! Kraljica, vaš pritisak. Sabotaža, sve vreme si bilo u dosluhu sa princem. Pokušao sam da je zaustim, ali ona je nestala, vaše visočanstvo. Iza nje ostala samo ova staklena cipelica. Princ se zaklinje da će se oženiti samo sa onom koju može obući. To je rekao, sada je naš. Ali tu cipelicu možda može obući veliki broj devojaka. To je njegov problem, daju svoju reč i mi ćemo ga držati za nju.
Ne, vaše visočanstvo, ne želim da imam veze s tim. Odnećeš je na probu svakoj devojci u mom kraljevstvu. Ako cipelica bude odgovarala, dovedi je ovamo. Da, vaše visočanstvo. Anastasija, bre! Anastasija! Grizela! Šta je? Brzo, ustani, nemamo vremena za gubljenje. Anastasija, ustani, Anastasija! Zbog čega? Cijelo kraljevstvo priča o tome. Požurite, doći će svakog trenutka. Ko? Velika kraljičina savjetnica cijelu noć je lovi. Koga? Devojku koja je sinoć ispala cipelice na balu. Kažu da je princ ludo zaljubljen u nju. Princ! Nespretna budalo! Počisti to, zatim pomozi mojim ćerkama da se obuku. Zbog čega? Zašto toliko se trudim ako voli tu devojku? Slušajte me dobro vas dve. Još uvijek postoji šansa da ga dobije jedna od vas. Jedna od nas! Kako to misliš, majko? Niko, čak ni princ ne zna ko je ta devojka, a staklena cipelica je njihov jedini trag. I devojci koji bude pripadala, bit će prinčeva nevesta. Njegova nevesta! Pepeljugo, brzo, donesi moje stvari! Pusti nju, daj ih meni! Šta je s njom? Šta je s njom? Probudi se, glupačo, moramo da se obučemo. Da se obučemo? Da, princ ne može da vidi ovakvu. Majko, jesi li videla šta je uradila? Zar ćeš je pustiti da se tek tako izvuče? Tišina! Šta će da uradi? Ne znam, vidjet ćemo. Pepeljugo, pazi! Ne može to da uradi! Ne sme da je za ključa! Moramo uzeti ključ! Majko, stigao je! Tako sam uzbuđena, da li izgledam lepo? Zapamtite da je ovo vaša poslednja prilika. Nemojte da me iznevjerite, razumemo li se? Da. Da. Najavljen dolazak velike kraljičine savjetnice i njegovog visočanstva princa. Dobar dan, mogu li vam predstaviti moje ćerke Grizelu i Anastasiju? Vaša milosti! Očarana sam. Vrlo mi je drago. To je moja cipelica! Moja je! Devojke, lepo se ponašajte, molim vas za oproštaj. Mora da ste jako umorni, da vas poslužim čajem. Hvala, ali ne. Moramo nastaviti sa probom. Da, naravno, Anastasija, draga moja. Znala sam da je to moja cipelica, baš je moj broj. Uvek nosim taj broj. Izgleda me noga nešto oteklo od sinoćnog pojasa. Ne razumijem o čemu se radi. Uf! Ne radite to kako treba. Majko, možeš li ti? Tiše, draga moja, ne smijem uznemiriti njegovu milost. Ma dobro. Noga je dobra. Jeste sigurni da je ova noga dobra? Mislim, možda je ova druga cipelica ide na drugu nogu. Noga je dobra, ali ima nešto stiže. Ne razumijem o čemu se radi. Zašto ne možeš biti miran za trenutak? Dosta sa tim! Sledeća dama, molim vas! Mi je nikada nećemo pronaći. Ma, glupavi idiote, samo ću to uraditi, naterat će da stoji.
Evo taman mi je. Stvarno? Zaista? Vi ste Anine dame u kući, nadam se. Mislim, pretpostavljam. Samo vam ne živi još neka gospođica. Nema više nikoga. U redu onda, doviđenja. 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 Molim vas, sačekajte, mogu li i ja da je probam? Ne, mora da je poludela, vrlo maštovito dete. To je Pepeljuga, naša slušavka. Meni je naređeno proba svaka devojka u kraljevstvu. Dođi, dete. Neka proba. Ne! Ovo je užasno! Šta će kraljica reći? Šta će uraditi, prinče? Možda može pomoći? Ništa više ne može pomoći. Da li ja imam drugu cipelicu? Čim sam vas ugledao, znao sam da je vaša. Pa to ste vi! Da li je ovo java ili san? Koliko sam vas samo dugo tražio i najzad sam vas pronašao. Vrijeme bez vas kao da je stao, toliko sam želela ponovo da vas srećem. Zašto ste tako brzo otišli? Nisam ni stigao da vas pitam za ime. Čak ni najružnije haljine ne mogu da sakriju takvo lice i takvu dobrotu. Mila devojko, budite moja verenica od skora i žena. Jel čujete, gaš, Jack, svi miševi i Bruno? Da, pristajem da se udam za vas. Od danas pa 3 dana celo u celom kraljevstvu ima samo da se peva. I tako su lepi princ i Pepeljuga živeli srećno do kraja života. Muzika! Come along if you feel like a